nas u Zenci ovaj, sa gospodinom Sakićem. Zašto misliš da si najjači? Pa slušaj me, nisam ja sad najjači. Ajde što me to pita, ti najjači. Nema ti još tijem kora pita. Pa neka, evo, možemo drugo... Nijem najjači, ja sam najoriginalniji. Možemo... Tako da, nijema najjači, znači ja radim ovo što radim. Nema najjači, znači tako da neću to da pričam, ovo što se tiče tu. Možemo nastaviti intervju ili... Pa ne znam, možemo ako je u redu sve. Sve u redu, bro. Pa evo, znači, nema, znači, samo original trebaš biti. Ja sam 100 puta rekao. Tako da idemo laga, što se tiče tog. A najjači, nema najjačeg, oni su svi najjači, ja nigde ništa motaju kablove. Čudimo samo laga za vas, znači lagano udaramo tu robu i to je to. Viš što me snima, dama gore, snimaš me, halo? Ovo, ono, laga! Ne može ovdje, nemoguće intervju u Ratovu. Evo, pa nemoguće intervju u Ratovu, ovo nema smisla. Poštovanje. Lagani! Samo laga. Lagano, tako je? Evo, kako ste, poštovanje? Šta mislite o gospodinu Sakiću? Sve najbolje. Sve najbolje. Znaš šta je, Sinan Sakić je bio kralj, ali ovo je dupli. Kralj! Jeste li, a sigurno su se dogovorili kad mi snimamo intervju? Zato radi bolje od toga. Jeste se dogovorili da ne iđete kad mi ovo snimamo? Sad, slučajno. Ja se sam sa sobom ne dogovaram, a kamo s nekim. Nemam vremena da se dogovaram. Ovo je spontano. Spontano sve. Kako vedemo laga? Znaju oni da je, znaš, samo laga, znači prva, druga mjenjač. Ima lagzan, ima lagzan. Samo lagzan, ništa znači da znaš. Jedan, devet, znači idemo dalje. Kada straža, kako u poslanici, govori da sam tamo poljuljao malo vani pozitivno. I meni je bilo drago za tom riječu. Znaš šta je? Ako sam uzad, evo ja više neću kriminal. Evo sad pošto sam čovjek. Nemoj se baviti kriminalom ako je mnjavu. Dođeš, plaćeš tamo, nemoj plakati. Bude to što jesu i to je to. Ja sam to rekao, znači, i da malo raja bude. I nemoj samo crno, maj bijelo. Crno je bijelo, maj. Ja idem na bijelo sad, znači. 10 godina sam palio zatvora, niko ne zna nas. Evo broj, 1, 2, 3, 4, doćeš do 1500 pa ćeš reći. Noj, glava me zabola, jel tako? 10 godina, nisam 10 godina sam u dijelu, znači oni svi znaju, kome poznaje, znači sam, zna se šta je u dijelu sam, krivično dijelo, napravimo nas trojica, odim sam i odložim 10 godina. Ne vozim nikom, ajmo tu, vamo se na got, ajmo ono, ja ništa to, imam svakom da pogledam u Bosni i šire, ja svađu idem. Ja gdje god dođem, narod me gotivio, a bil me gotivio da sam nešto uradio, normalno da ne, tako da idemo laganini sam. Tu je požar, komšinka mi dođe onda na vrata, onaj krozvodnik, požar, puši se, dimi se, gdje se dimi, ništa se ne dimi. Ja ništa se ne dimi, sam tam žena dimije, što znam, šta joj, kar ja žena. No kad sam ja vidio dimi se u čošku gore, onda ima malo lufta na kraju vrata, pošto blinda vrata, ne možeš onaj, joj vidim ja puši se, mene uhvatio gorom pad. I ja u kuću, ne znam šta ću, šerpa, kutljača, nije bitno šta da probam. I onda počni od ovdje od izalca iz auta mi se donese, ja izletim, pušim se, pušim. Prepao sam se da nije neko, nije sreća bio, prepao sam se unutra, nije mi ništa bilo ni da se opeknem, zapeknem, ispećem, ništa, sam da mi je izvuče. I malo sam se ja, onaj, ugrozio sam zdravlje svoje, malo, onak sam se dima, dobro nagutio, ja sam, znaš, tu bio. I probao sam, znači, porazbio sam vrata sva. Sva sam vrata polupo, porazbio, jer kako je blinda ima ona špera, pa je unutra lim ispod neki. Pa ne možeš ti doći, tu ima posla i onaj sreća nije žena bila, znači hvala dragom Bogu, tako da je to prošlo dobro. Ali odmah sam, nisam ništa razmišljao, odmah sam uletio da pomognem. Tu su bilo još komšije, ali oni su pomogli, znači hvala im. Svaki mi se drugi, treći dan taj gospodin zapaljiva, što je njegov stan. Hvala ti, hvala Allahu. Znači, ste katastrofu. Kako sam mogao, znači, vatrogasci došli i oni nisu mogli odmah na vrata vam ući, jer oni imaju specijalan nalaz, one makaze i zarezanje, znači. I onda i oni su to riješili, znači, sreća, unutra je, šteta je, tako jest, a neka glava žira. I tako onaj, da i to i opet ne do Bog sada nekom, ja odmah stajem, izlečem, čupam koliko mogu. Znači, takav sam i takav sam. Ja ne mogu se promijeniti, to je to. Kako je ostajalo? Ja kad nazovem kući, nema behuta. Znaš šta je behuta? Problem.
ja nazovem svoju porodicu, svaki dan imam pola sata, pričam, onaj, svaki dan imam 5 minuta, 3-4 puta, znači mogu zovati, pola sata je znači ograničena govornica, pa možeš ponovo, tako je to naše malo. I onaj, i pravi mi fino, meni je teško, ali ja njima kajem, kako ste, jeste dobro, šta ima ovo ono, mada je meni vamo nešto, imam problem, ali moraš li, ja sam mami 9 godina govorio, izlazim sutra, izlazim za mjesec. Znam si šta sam joj radio. Znači, da ona, ona produži i život i sve. A ne, joj, znaš, treba mi, pošalji mi, daj mi, molim te, skika, dreka. 9.5 godina ili od 9 do 10 godina sam joj to govorio. Izlazim za mjesec. Prvo sam govori, izlazim, sad je 5. mjesec, do nove godine, ona čeka. Joj, ne znam, sad evo 5 mjeseci, još mi tako. I ona je živa i zdrava. Kad je vidiš, ne bi joj dao 40 godina. Tako da, ne treba, znači, evo za sve osuđenike, znači, koji su tamo i za njihove majke, sestra i braću i sve, i ko gleda i ko ne gleda. I ako ti je teško toliko, nije ni malo lako napravljeno. Pak sin, brat, otac je tamo, razumije se? Znači, nije lako da tamo to gledaju, ali nemojte i dirat napolju, znači, progutaj, oni mafijaju tamo, još mafijaju gledaju. Na to si nekako, on si više puta. Kako mafija? Pa znam ja, jer pa ne možeš mafijati. To je kratko, kratkog je vijek. Ključ kao mikrofon. Kad pukne dum dum, svijet do doboja. Nisam pljačku u životu radio. Jer to su ti novinari, fes i ovo i ono, kad te zovne, neđe ti neće. I onda te on, kontakt, obladi na tu kaj lava. Tako da ja, u mene na mene sve zlato, ja ne bavim se kriminalom, radim pošteno, znači, ovaj, taj TikTok malo ljuljam, kako ga ja imam fore, oni ne mogu meni ništa. Oni ne mogu meni ništa. Onaj, zar nije lijepo, evo, vidi, što se vitaminira? Samo se vitaminira, no. Posjetim se, ja odmah mogu napraviti foru, meni ne treba, ja sam to rekao i na onoj tamo emisiji, meni ne treba puno, onaj, ja sam pogledam ovakvu, znači. I to odmah 100-200.000 pregleda. Ja jučer sam napravio neki, nemam pojma, neki ovaj, kako zove, video, krenuo sam, naput sam nešto trebao malo dalje, napravio sam, evo jutro sam ustao, znači bez veze, sam kao malom žad, 100 i 20.000 pregleda. Tako nije to ni 1000 ni 2. A kad ga hoću da ga ja napravim, kako hoću ide napom li ona, kad ja malo, jer pusti mi ja malo, ne može non stop biti. Hoću da mi kaže što si dostavio s nama. Ja imam telefon, znači skup. Al buknem u kameru. Da je prljava, janjetina po njoj. Da kaže, ne valja ti kamera, da me komentariše. Poslušaj me. Sve bude početak i kraj. Tako je život, početak i kraj. Rodiš se da bi umri. Tako da. A što se tiče mene, ovaj, ja ne mogu da kako ti rekao, da se usplanijem s tog u ovo, znaš što, jer mene raja voli, mene narod za to. Vidim, evo djeca prilaze se. Ne, prilaze, ovo je ništa, sad da izađem, da sam ja svojim autom napolje. Pa ja izađem 50 djece iz škole, kompletna dva razreda. I to je svakodnevno. Ja do Sarajeva dok dođem, znači po 5 sati putujem do Sarajeva. Idem starom cestom, hoću da se vozim Laganini. Pošto u mene brand Laganini, Laganini, znači, jer sam ja cijeli život žurio i sad je sve Lagan. Ja i ne pravim to radi nekog. Ono da bi ja sad nešto sa nekom. Ja to pravim, ovaj, ja na svoje fore, na svoje zajebanciju, znači ja sebe ovu ono da je narodu lijepo. Pa ljudi uzmaju telefon i sad mi se javle. Jedna gospođa iz Sarajeva i dva neka momka, tole su oni iz Španije, onaj, veliki je neke plazme, ima 3 metra u moru. I ja sam preko plazme, evo kada je kafa, jutro i odmah, znači ja nije razveselim, ljudi su u svakakvim problema, ali ja pravim fore na svoju šalu, da bi ljude, znači, ja sam sa Sokićom napravio ovo. Pa da živim, imam 120k, 120.000. Nisam se upalio, a nakon ko se ljudi pale na 1000. I odmah...
ali ja imam 120.000 i nisam se upalio. I nude mi se razne kombinacije cifre. Da upalim i da ne upalim. Da ne upalim, nudim 35 milja eura. Sad, za sad. Ja imam ovdje sve, mogu prikazati. Nekad kad meni, ja ću prikazati. Znaš šta, ja sam u zatvoru bio, nisam dao svakom blizu. Kad da biješ svakom blizu, ako si svakom dostupan, nema tebe ništa. Nema to tebe, ti si odmah ovo i... No, nema to ništa. Pa znaš šta je, bio sam tamo, nisam terapiju koristio, trenirao sam. Imao sam dobar posao, nisam mafio, bio sam grupa A. 8 i nešto do kraja. Imaš tamo kvalifikacije grupe. Moraš biti znači dobar da bi bio dobar. Ako hoćeš da budeš loš, onda budeš loš, ideš u loše strane. I tako da sam ja onaj sabrao 2 i 2 da su 4 i tako da ta četvorka ostaje do života u mene u glavi. To je to. I ovaj... Oni, ja opet kažem, svaki ima pravo, eto taj TikTok, ja to ne znam, veruješ da na telefone, ali ne znam da to ne znam, jer ja sam bio dugo u zatvoru, tako da, ali ovaj, pomogne mi malac tamo vama, 2-3 telefona, imam sina, 17 godina, on je sa mnom tu, i on beri to sve, on snima ono, on snima, on bježi, on ovo, on ono, udarim ja i telefon, udarim ja sve, bacim ja uz ruke mu telefon, ali je to sve to. To mora biti to. Ja njega udarim i kutljačom, i offingerom, i nogom. Treći telefon, četiri, kako sam porazio. Znaš ja da sam imao sa Sokićom prvi video, on kaže ja se s biciklima nešto, ovo ono, oni ekstremni kod naš, ono, nabijem tamo vamo da bi dobio, nemam 15 pregleda. I onda sam ja to uradio. Ja sam to uradio sa Sokićom, pio i slušao, znači Sinana, volim njega najviše kutljača. Tako da onaj, i danas i sutra dok sam živ, I baš ga volim ono do smrti. I imam Sakića, da. I pustio sam, znači, to nikakav behut, kultura, Sokić. Sutra video drugi, opet u auto se vozam Sokić. Držim svoje tvore, svog stala i svoje, znači. Ja sam jutro izašao onaj u sto. Ja sam sam ovako pogledao i imam furu za 200.000, znači. Malo me ko špica, malo me crvenka, ona joj, ona upatenog muža. Če, hajmo, odmah, znači nema tu ništa, da ja, ma ništa kad nam ide i neke druge stvari, fine, znači. Ide nam Nova godina, idu nam Božić, ide nam, ma tu za finu raju, sve, pripremljeno i spremno. Mene ne interesuje ko si, šta si, bitno je da si čovjek i ja kad pričam nešto s nekim, i kad ja vidim da ima kvala, ja nisam edukovan i školovan, ja nemam školu, nisam obrazovan fakultet. Ali sam jako prošao, znači, tu školu i mentalno sam stabilan. Razumiješ, nisam retardiran. Bez terapije, bez ničega, evo ja ne pušim cigare, ne pijem. Volim dobro jest. Zovu me ljudi, stvarno me. Ja dođem u restoran, ja samo... On sam kaže... Mislim, ne znam ovo... Znaš što se dešava? Javljaju mi se, svi mi se javljaju. Ali onaj, ja to prođem. Ona mene negotivi što sam ja dobar i lav, možda i jesam, ali ona hoće sa mnom da bi ovo ono, znaš, da bi malo medijski, ali kakvi, ja to samo, eno vidiš, sam pršti. On sam pršti ovako, ja sam ko prođem lagu, nema tog ništa znači, opet kajem, onaj, samo moraš znači, jer ja sad kad bi se dao, sad ti kažem, ne možeš, ako si vidiš, ako si nešto ovako uspio, sad ne možete porušiti neko. Ja kad jedem, evo sad nas nima ovdje neko, sigurno. Znači, ja kad jedem, oni gledaju kako jedem, ja kad dignem ruku. Ja da sam znao da ću ovako biti. Znači, govorim vam, mada je moje privatno, ne bi pravio. Ja sam konto da će biti 15 dana. Narod je prepoznao, da sam ja to. Onda me zagrlio narod. Nema čovjeka da ga nisam ispustio. Nema ga, znači ne postoji. Stanem, čujem ga, prođem auto. Čujem ga, ono je real madan, ja čujem njega i vidim ga na retrovizor, prošao sam 300 metara. Ja sam gledam parking na trotoarce, ja sa četiri on trčio dozdo. Možda se, znaš šta je, kad sam već to što jesam, što ne bi ja malo da bude, da su sve zaradim. Što ne bi, meni tiktokeri se javljaju privatno i kako si ti ono. Pa druže, i ti si imao prostora. Ti si imao prostora. 3 godine sam na TikTok, šta sam napravio? A šta je napravio? Dušman. Lijepo da te sad, mene ljudi u Banja Luka. Mene su ljudi u Mostaru napravili gore.
ja kad sam došao, to je hotel 5 zvijezda. To je ultra VIP. Znaš, napravili su me tako, zvali su me ljudi, ja i nikad noćma nisam vidio. To su gazde ljudi koji su pravi benzinski, imaju ovo ono puni. Ja sam gore došao, to je ovako, jedno 7-8 stolova i čekaju me se ono, zvona ona. Kada je došao predsjednik Gangarungangungangang, znači, tako u Novi Pazar. Znači, gdje god, ja moram da kažem jer su me ljudi dočekali, ja bih rekao nisu, ne valjaju. Ne mogu reći kad su me dočekali ljudi. Što je čovjek rekao, jedno napravio dva puta preko. Ja ne mogu to da zaboravim. Što ovo dešava? Gledaj sad ovaj krug. Imaš moji 7-8 profila lažni. To uzimaju moju sliku, oni imaju po 60-70k, 1-3 miliona. Zamisli sad ja kad pogasim ti sve profile, ja bi sad imao 800k. Jer svi idu, tebe pitaju jesi ti Real Madrid, njega pitaju jesi ti, a nije Srbi. Nisam imao neki buržujski život, nisam imao, evo sam jesu volku ovako, znači, evo ovako, volka krička, znači, s maslom namazana, pogača je to. Pogača, ja je malo posolim, 2 litra vode, znači, popijem, mora sam žlaka promijeniti.